Gong se zove, ne znam zašto je tako uopšte zove, zove se još i gonak, kong, a to je u stvari doksat na jednom od naših jezika, jel? Konak, pa čak se zove i tren i veranda. To je u stvari deo kuće koji nije u kući, nego je ispred kuće, isto je natkriljen, ima neku vrstu krova, drži se na stubovima, nekad je ograđen, nekad nije. I veoma je važan deo nastambe. Poznati su gonkovi ili gonkovi u švapskim kućama, takozvanim ovdje kod nas. Mada su i kopirali i svi drugi i sad niko ni ne pravi seosku kuću ili kuću za odmor, vikendicu, bez gonka, bez natkriljenog dela koji je u stvari neka vrsta ulaza u kuću. E, gong se gradi obično ispred kuće. Dakle, kuću se postavi kao što treba, onako na brazdu, jel? Ono iza kuće, tamo nema ništa. Tamo ima samo zid, jer taj zid gleda u komšijsku avliju. Nema čak ni, negde ima prozorčić, negde ima bađa, ali ne pravimo čak ni to. Da ne misle komšije da nas interesuje šta se tamo dešava. U ostalom, ko ćeš da vidiš, odeš na tavan i digreš crep, pa malo virneš, jel? A gong u pravim kućama bude vrlo dugačak, vrlo dobro opremljen, vrlo dobro zaštićen, negdje i zastakljen. Prave domaćice kažu, ja onog mog i one njegove drugare ne puštam dalje od gonka dok ne izuju kompe, opanke i cipele, nema oni meni da ulaze u sobu. Tu je gong da se oni raskomote pa da onda uđu čisti. Kod lepih velike kuće i lepih gonkova ili tih doksata, jel? Tamo ima i molera i omolovane zid, pa onda na zidu su obešeni lovački trofeji negde tapiserije, negde razne slike, a obično crvene paprike suve, pa klipovi kukuruza ili se ostavi neka alatka koja samo što ne zatreba, jel? Najbolje da bude u gonku, možda tamo da se ostavi koji džak kukuruza ili zobi ili nečega. Rana za kućiće i mačke, jel? Ili oni ne moraju baš da smeju da uđu u gonk. Nekad smeju, kad je zima, kad je napolju kijamet i sneg, onda ih puštaju u gonk. Koji domaćina, jel? Kao što smo rekli. Kažem, tamo lovci drže rogove sandača ili kljove od divlje svinje, ako su ju lovili, jel? A taj gong služi inače da se tamo izuju čizme, opanci, klompe, pa čak i papuče. E, u gongu je najlepše sedeti kad napolju pada kiša, a ti si lepo pod krovom, a možeš da vidiš sve, on može da vidiš da će kiša trajati kratko ili dugačko, jer ako kiša kad pada pravi one klobuke, znači da će biti još kiše, da ćeš moći lepo da popiješ svojih osulepeš na miru, jer kad pada jaka kiša, onda najbolje je sedeti u kongu i kasti, pada kiša, niko nikud.